Ćao drugari, soba bez knjiga je kao telo bez duše. To je pre više od 2000 godina rekao poznati rimski filozof Ciceron. Složit ćete se sa mnom da ta izreka važi i danas, jel da? Slažem se. Hajde. Tako je, slažem se. Trenutno se nalazimo na sajmu knjiga. Vi znate da se Zvezda uvek trudi da ispoštuje ovakve manifestacije. Prošle godine smo tu bili sa Stefanom Hajdinom. Ovoga puta su sa nama Njegoš Petrović i Veljko Nikolić. Ćao. Zdravo. Danas ćemo od njih čuti koliko oni zapravo vole da čitaju knjige i da li je obrazovanje bitno. Idemo da se prošetamo malo sajmu. Može? Da vidimo koje su knjige. Hajde. Hajde, idemo. Da li volite da čitate knjige? Ja stvarno volim da čitam, ali nemam toliko vremena. Nemaš vremena za knjige, dobro, Njegoš, što ti? Iskreno jako volim da čitam knjige, stvarno imam te periode kad čitam i kad ne čitam, ali generalno baš nekako mi odgovara, smiruje me posebno noću pred spavanje i siguran sam da ću to kroz ceo svoj život raditi. Veljko, da li si čitao lektire u osnovnoj školi, pa i srednjoj? Jesam. Jesam. Pročitao sam Malog princa. Da. To mi je bila omiljena knjiga, to jest lektira, kad sam bio mali, mlađi. Njegoše, da li postoji neka knjiga koja ti je pomogla u životu? Iskreno da. Naravno da postoji. Knjiga se zove Moć podsvesti. Dosta mi je pomogla u životu, dosta me naučila u životu, dosta mi je značila. Psihološka knjiga koja mi je, hajde da kažem, stvarno na neki način promijenila život i jednostavno poslije te knjige gledam drugačije neke stvari i naravno preporučio bi svakom da je pročita. Veliko isto pitanje za tebe. Pa jeste, stvarno. Pročitao sam dosta takvih knjiga kao što je Novak Đoković napisao svoju knjigu ili Lionel Messi ili Zlatan Ibrahimović. To, takve knjige... Da su sve uspješni sportisti. Pa da, naravno. Takve knjige obožavam da čitam stvarno i knjiga o Novaku Đokoviću me je posebno inspirisala da treniram svakog dana sve bolje i bolje i da gledam nekako stvari na drugačiji način od kad sam pročitao tu knjigu. Koliko je u stvari bitno čitati knjige? Pa mislim da je stvarno mnogo, mnogo bitno. Nebitno je to što je neko uspješan sportista ako nema školu. Znači, po meni je to ništa. Ako si uspješan sportista, nema školu, mislim da nisi uspio u životu. Ja sam rekao to i malo prije. Knjige mene generalno smiruju i zbog toga mi to i najviše znači. Naravno i da naučim dosta stvari kako u životu, tako i o tome što čitam. I naravno kao što si ti rekla i što se tiče obrazovanja. Hoćemo li da svratimo do nekog štaba? Ajde. Vi birate. Hoćemo reći 5-5 ili kako? Hoćemo. Ja bih, ako imaju neke misterije ovdje. Htjela sam da vas pitam koji vam je omiljeni žan. Ti si mi sada rekao misterije. Tako je, misterije definitivno. Isto misterije, stvarno da. Volim neizvesnost, iskreno. Da. Koji su posljednju misteriju pročitali? Pa dosta misterija sam pročitao od Michael Petersa, nemam sad onako nijednu posebno da izdvojim, ali stvarno generalno njegove misterije su stvarno odlične i kao što sam rekao... Neizvesne do kraja. Tako je, ali stvarno neizvesne do kraja. Više ima tih nekih, hajde neću joj kažem horor priča u toj nekoj misteriji, ali eto, ko voli tu neku, pa reći ću. Horor, misteriju, nek slobodno uzme knjigu od njega. A da li je tako i sa filmovima? Obično ljudi koji vole da čitaju misterije, vole i filmove. Pa definitivno. Zbog filmova, zbog filmskih misterija sam i krenuo da čitam knjige što se misterija tiče. Evo ja mogu da ti kažem samo da
ja i Njegoš, pošto smo stalno u sobi, gde god odemo u karantinu ili kad odemo za mladu reprezentaciju, kad god imamo pauzu, uvek gledamo neki film, ali uvek mora da bude misterija. Hoćete li da mi preporučite neku dobru knjigu ili možda film? Film se zove, tačno imaju dve španske misterije, Contratiempo i na engleskom The Body, to je druga misterija, tako da definitivno preporučio bih te dve misterije. To sam već pogledala od knjiga? Meni je ta knjiga na prvom mestu, iskreno, Moć podsvesti, definitivno preporučujem svakom da pročita. Možda možeš da pročitaš Krv u snegu, mislim, to sam ja čitao i meni se stvarno mi se mnogo svidela, ali i nije predugačka, tako da možeš lagano da je pročitaš. Poklon od mene, možete i da pogledate, naravno. Da, providna je kesa, pa vidite šta je. Ja, možemo i ovako. Zahvaljujem ti iskreno. Nadam se da će vam ta knjiga pomoći u daljoj karijeri. Pa ja se nadam. Sigurno hoće. Mislite? 100%. Sigurno. Čim si nam ti uzela ovu knjigu, tako da sigurno mislim da će nam pomoći u daljoj karijeri. Vidimo što piše. Pozadi u Crvenoj zvezdi, najtrofejnijem našem fudbalskom klubu, to već sve znamo, tako? U ovoj knjizi govore Rajko naše Mikić, legende, Dragoš, dobro, i to sve znamo. Šekularac, Dragan Džajić. Priča o velikom klubu, šampioni u svim vremenima, tradicija duža od 7 decenija, Crvena zvezda, Galaksija. Ja mogu iskreno da ti kažem da nisam čitao ovu knjigu. Pa nisam ni ja. I definitivno ću je uzeti sada da je pročitam i krenut ću od večeras. Možda te motiviš jednog dana da se tvoje ime nađe ovdje. Nađe. A, pa vidi. Pođe i tvoje. Pa naravno. Da li biste voljeli da se to desi jednom danu? Kako da ne? Da pišu ovamo kako u knjigama? Ne, kako ne, definitivno. Normalno, to je san, stvarno. E, imam jedno pitanje za vas. Koje vam je omiljeno ime sa ovog spiska? Pa, meni, iskreno, Siniša Mihajlović. Siniša Mihajlović, zašto baš on? Pa, zato što, čisto kao da ga podržimo, zato što je prolazio kroz težak period i stvarno, naravno, i dalje prolazi. Stvarno mi je žao što se desilo to takvom čovjeku, takvoj legendi, ali naravno on će pobediti u ovoj utakmici kao što je i već pobedio. I zbog toga mislim da najviše mi je drago što sam njegovo ime izabrao sad. Dobro. Njegoš, koje ime ti vidiš? Naravno, složio bih se sa Veljom u potpunosti i dodao bih ovdje Vladimira Jugovića. Zašto baš njega? Pa eto, igra i tu poziciju, kao na poziciju, da, pretpostavljam. Tako je, ali naravno što se tiče Siniše Mihajlovića, definitivno sve što... Kao i Velja što je rekao, želimo najiskrenije brz oporavak da što pre pobedi, kao što je Velja rekao, tu utakmicu, kao i sve ove utakmice prethodne što je pobedio. Drugari, kako vam je bilo danas na sajmu? Pa bilo je iskreno njegova. Bilo je odlično. Odlično. Nadam se. Bilo je zanimljivo i bilo je lepo i mogu reći da ću sigurno češće dolaziti ovdje. To znači ako budete u klubu i sljedeće godine da ćete doći sa mnom na sajam knjiga. Naravno, ako nas budeš pozvala, naravno. Ali do tada morate da pročitate neke nove knjige, da mi preporučite neke nove knjige, naravno i našim drugarima. To se podrazumeva. Čitajte lektire, čitajte knjige, one su svakako bitne u životu, mnogima mogu i da pomognu. To je to za danas. Završavamo ovdje ovu epizodu. Nadamo se da ćemo i sljedeće godine posjetiti sajam knjiga, do tada pročitati neke nove misterije, neke nove psihološke knjige, da? Pa dobro, ne bih baš prvenstveno djeci koja prate ovaj... Dobro, oni lektire. Tako je, za njih ćemo reći lektire, a kad dođu neke naše godine mogu početi sa misterijama. Hvala vam što ste bili uz kanal Zvezda Kids, naravno zapratite kanal i lajkujte ovaj video. Ćao, drugari. Ćao, drugari.